Dragi gledoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis Priče. Ja sam vaš domaćin, Vladimir Stanković. Za ekipu koja prati Biznis Priče spremili smo 20 evra popusta na najbolji Instagram kurs. U pitanju je sve tajne Instagram marketinga 2.0. Sve što treba da uradite je da ukucate kupon Biznis Priče, sve spojeno, na linku koji se nalazi u opisu ovog podcasta. A da vidimo ko podržava Biznis Priče, u pitanju je IT kompanija Quantox i startup Connect.doc iz San Francisco, koji menja način na koji ljudi uređuju i kreiraju svoje biznis konekcije. Nedavno su uzeli investiciju od 15 miliona dolara i šire svoj tim u Beogradu. Sve otvorene pozicije možete naći na linku u opisu ovog podcasta. Neko skaliranje, da dalje neki ono level, ako ćemo da krenemo. Prije za dolar. Apsolutno da, da. Učite iz grešaka. Biznis Priče. Danas u gostima imam jednu fenomenalnu gošću, doktorku, proda na brojim sve titule, doktorku, preduzetnicu, načelnicu radiologije na urgentnom centru, asistenta na medicinskom fakultetu u Beogradu, jedna Kristina Davidović. Kristina, dobrodošla u Biznis Priče. Bolje vas našla, velika mi je čast. Jer ima nešto da nisam stavio u najavu od titula žena zmaj? Te titule ja zaboravim tokom dana i vremena, ali ćemo danas tokom razgovora da ih se podsjetimo i da vidimo zašto su one, kažem, bile važne u oblikovanju cijele moje ličnosti i mog biznisa. Kad si ako mogu kažem biznis. Pa ne, malo pre si pokazala ovako, to je biznis, ne znam zašto to pokazuješ. Zašto inicijalno nije bila ideja da to bude biznis kad je posao kojim se bavite neka strast, pasija, hobi i ljubav, onda pošto ne gledaš u poslu da je to posao i da je to biznis, faktički to je tvoj život i zato takvi biznisi, odnosno život najbolje i prerastu najbolju moguću opciju. Doćemo i do toga, imaš tu baš zanimljivu i simboliku i analogiju. Sada te pitam u startu, znači doktorka medicina, jesi to htjela da budeš kad porasteš? Doktorka. Kad sam bila mlađa, da ne kažem mala, ja sam uvek bila inženjerskog mozga. Takmičila sam se iz matematike i fizike na takmičenjima. Bila sam taj deo nekog matematičkog mišljenja. I onda vrlo brzo sam shvatila da mi je matematika pre bila sredstvo dostizanje ciljeva, ne sam cilj. I iz neke lekarske sam porodice, a koja nikada nije želela da ja postanem lekar i da idem njihovim stopama. Nekako uvek su volili što sam ja matematičar inženjerskog mozga i što definitivno neću medicinu. Ja sad imam taj deo moje ličnosti koji je dosta uticao kasnije da ovaj biznis izgleda ovako, taj moj neki inat, ja kažem u inat sam se i rodila i kako oni više nemaju medicinu, ja tu inat hoću i tako sam ja u inat u stvari se okrenula medicini i kažem negde matematika, fizika, to logično inženjersko mišljenje mi je bilo sredstvo da vrlo lakše dostignem sve ciljeve kasnije u medicini. Kod medicine, tokom studija, ti si bila proaktivna. Iako većina studenata medicine, znači knjiga, idemo do kraja, ti si bila tu proaktivna, pokazivala si neka interesovanja šira. Šta si tu radila sve za vreme studija? Pa da, kažem, baš zbog tog nekog mog znanja kako dobro i brzo da učim i koncizno i sistematično, ja sam sve skoro ispite i čistila u junu, julu mesecu sa svim desetkama, imala cijelo leto da imam slobodne aktivnosti, a na fakultetu sam i zbog tog mog nekog kalimera stava uvek tražim pravdu i da sve to bude kako treba po nekom PS-u, uključivala sam se u sve moguće studentske organizacije, Centar za nauku gde sam vrlo brzo bila i predsjednik, parlament gde sam bila student prodekan, pa parlament univerziteta, prva potpredsjednica parlamenta univerziteta u Beogradu, PR Saveza studenata Beograda, naravno nijedna medicinijada nije izostala bez mene, kapiten plivačke ekipe, član košarkaške ekipe i tako bila sam glavna i na žurkama i na kongresima i na tim nekim skupovima gde se tražilo pravdo i pravo za nas studente. Predstavljala sam, uglavnom se negde pre, da kažem, mog doba su ti studentski predstavnici bili negde loši studenti koji ta činjenica im je uvijek sprečavala da se izbore za dobar status studenta, jer je uprava fakulteta uvijek bila ta koja koristila njihove loše ocene ili loši studentski uspeh da im ne dozvoli
ispunjenje studentskih zahteva. Ja sam negde tu uvek koristila svoj dobar prosek i sav taj dobar uspeh da imam za pravo da tražim sve za naše studente. I tako su studenti mi prepoznavali i kako sam i završila fakultet, ja opet negde nisam stala u tom studentskom organizovanju, vrlo brzo smo osnovali i danas najuticajnije udruženje estetske medicine u cijelom regionu, gde sam još uvek predsedavajuća i tako. Borci za pravdu nastali da budemo i da se udružujemo. I jel ti donosila to probleme, ta borba za pravdu? Pa kad se borite za zaista iskrene, ispravne, legitimne ciljeve, bez očiglednog i bez skrivenog ličnog motiva, i to su svi prepoznavali, ja uvek kažem, ja sam se bogata i rodila, meni nikad nije bio ni novac, neki imperativ, i uvek sam išla srcem i išla za ispravne ideje, i nekako nisu mogli ništa da mi nađu, nisu mogli da mi ospore bilo koji zahtev, zato što je bio realan, legitiman, i naravno, bilo je onih koji me obožavaju i onih koji me, da kažem, preka je reč mraz, ali to dan danas tako, to je neka večita životna borba. Jesi imala predstavu u tim studentskim danima kako želiš da izgleda tvoj razvojni put nakon fakulteta? Šta si htjela da budeš tada? Ne. Koja grana? Jesi imala to u tom trenutku? U prvom momentu tokom fakulteta ja sam uvek želela da budem i u nauci i u manuelnom radu. Uvek me privlačila hirurgija i grana gde mogu direktno, momentalno i promptno da pomognem pacijentima. Da prosto moja medicina bude svrsishodna, da znam zašto sam tu i u studijama i kao lekar. Međutim, tada u to vreme najbolji studenti nisu mogli da se zaposle u grani koji žele. Mi koji nismo imali, da kažem, ni veze, ni nismo ni mame, ni tati, ni sinovi, ćerke i slično. I tada je bio jedini konkurs na radiologiji i patologiji. Iako sam znala da će konkurs da bude lege artis i da ću biti u samom vrhu za primanje, negde nije to bila moja inicijalna želja. Onog momenta kad sam se zaposlala na radiologiji i kada je bilo jedino mesta za, da kažem, za nas bez veze, na urgentnom centru kao mesto za najtežim radom, negde sam tu pronašla baš moju sreću, jer na urgentnom centru je mesto gde promptno, momentalno, sad i odmah možemo da pomognemo pacijentima, gde se medicina vidi u pravom smislu te reči. I onda kasnije, kako je ta moja primenjena radiologija u urgentnom centru razvijala se sve više, onda sam mogla da se posvetim svom nekom hobiju, zdravim pacijentima, razvijanju estetske anti-aging medicine, paralelno vrlo brzo, već te neke 2010. godine. I onda je na urgentnom centru rasla i razvijala se moja ideja o pomaganju širokim narodnim masama i zaista bolesnim i unesrećenim. I tu se bavimo bolesnim pacijentima kojima je potrebna pomoć momentalno. A privatno, inicijalno kao hobi je bila neka, da kažem, moja ljubav baviti se zdravim pacijentima koji znaju da i posljednji aspekt razvoja ličnosti i ta neka estetska kategorija posle duhovnog, socijalnog, emotivnog, da dođe ta estetska kategorija i da onda pomognem da ljudima da razviju tu estetsku kategoriju, da se bavim estetskom medicinom. A kako komentarišaš to generalno sa medicine, da ima malo preduzetnika, posebno u tim danima, da neko ne razmišlja uopšte o tom putu, možda alternativnom ili paralelnom, kao što si ti izvela, da pored toga ti možeš da praviš i biznis? Šta je to? Je li to nemanje vremena ili previše fokusa? Prvo, mnogo sam srećna što uglavnom većina doktora i u Srbiji i u regionu su doktori koji su zaista to što jesu. Doktori žele da se posvete i bolesnom pacijentu i shvataju svoj Hipokratov poziv takav da uopšte im nije važno niti lično blagostanje, niti lična zarada, nego da pomognu pacijentu. I onda se maksimalno usresrede u svojim primarnim zanimanjima da usavrše svoju ekspertizu da najbolje odgovore zahtevima bolesnog pacijenta. Drago mi je negde da možda inicijalno doktori ne razmišljaju o privatnom poslu, da na neki način zarađuju na
tugi bolestima pacijenata i da odmah idu te privatne vode da privatno pomognu pacijentu, kada to sve možemo na neki način i besplatno za pacijenta da im pružimo. Tako da je to negde, to je možda jedan od razloga zašto inicijalno malo ljudi razmišlja i da odmah u startu krene privatno i da razviju taj neki biznis vezan za medicinu, budući da je to vrlo osetljivo pitanje zarade i ličnog bogaćenja na račun pacijenta koji su bolesni. Ti si zato izabrala ove koji nisu bolesni? Tako, ja privatno radim samo pacijente koji su potpuno zdravi i koji bi eto samo želeli malo da promene svoju spoljašnost ili da se malo podmlade. I to nije moranje. Znači, estetska medicina i korektivna anti-age medicina nije podmoranje, to je neki možda status, prestiž i lična želja da eto malo drugačije izgledamo, ali zapravo smo zdravi iznutra. A jesi mogla da izvučeš neki obrazac tokom studija i da proceniš koji će studenti kasnije napraviti neke karijere bilo koje oblasti, da su proaktivni i pokazuju neke osobine koje nisu samo, da kažem, knjiga? Da, ja sam evo 5 godina asistent i pre par meseci smo ispred privatne firme u kojoj radim i napravili konkurs za najbolje studente, gde smo ih nagrađivali visokim stipendijama za te najbolje studente. Tražili smo, pored toga da imaju dobar prosek i da imaju ekstra nastavne aktivnosti, da budu i na neki način proaktivni, kako si sam rekao, i sa mnogim od njih sam u kontaktu i tačno mogu da i kroz moj rad sa njima i kroz rad 5 godina sa studentima i tokom studija, tokom mog studentskog organizovanja, tačno možemo da vidimo taj tip ličnosti koji sa jedne strane će napredovati pošteno, iskreno, sa častivim sredstvima borbe, ko neće prezati exitus acta proba cilj opravdava sredstva, ko neće prezati ni od čega da napravi karijeru, da na neki način napreduje bilo finansijski ili u obliku neke slave. I negde se to prepoznaje, pogotovo ako smo u psihologiji i ako čitamo mnogo o tome, vrlo lako možemo mi da prepoznamo tip ličnosti i ja ih i tako negde i biram u mojoj privatnoj firmi da sa određenim karakterom i određenim unutrašnjim sposobnostima budu deo mog tima, da budu slični meni. Šta je bio prvi korak u pokretanju Rea Medike? Si prvo radila negde? Da, to je jako lepo pitanje i možda je jedan uvod u segment nije svako zlo za zlo. U to vreme je sama ta estetska medicina, odnosno anti-aging medicina koja se bavi, da kažem, zdravim ljudima, bila negde u domenu sive ekonomije, sive zone, da tako kažem. Da li pripada kozmetičkim salonima, da li pripada lekarima i nije sve bilo uređeno najsjajnije kao što je danas zakon to jasno propisao. I u to vreme u startu smo svi radili u kozmetičkim salonima, napredovali, ja sam inicijalno imala i neku gazdaricu, pa sam se onda potpuno odvojila, videla koje su greške kada si na vrhu nekog tima. Koje su to greške? To nam je baš, da kažem, sledeći segment, pa možemo da dođemo do toga, da, zato što su nam, baš sam se naučila na tome da imam, kad sam imala gazdaricu, šta ja ne smijem da uradim, da ne bi obeshrabrila ceo moj tim. I onda od te neke gazdarice krenula sam sama i onda u jednom momentu kolege su počele da nas prijavljuju. Konkurencija. Pa ako možemo tako da nazovemo. Lekari nikad ne smemo da budemo jedni drugim konkurencija, ali da kažem, starije kolege su sve nas u jednom momentu koji smo uradili u kozmetičkim salonima krenuli da prijavljuju inspekcijama, zdravstvenim, financijskim, poreskim i slično. I tada je stigla i prva prekršajna prijava na moje ime za rad u kozmetičkom salonu, jer lekarska praksa treba da bude samo u zdravstvenim ustanovama i ordinacijama. I u tom momentu taj jedan veliki šok da uopšte stigne neki prekršaj, to je već bila 2016-17. Godina, na moje ime, čini mi se da to bila prekretnica u karijeri, gde su se čak i mnogi kolege zbog takvog ponašanja starijih kolega povukle, prestale da se bave svojim poslom, razočarali i slično, a
meni, recimo, koja sam uvek tako bila, Junat rođeni Nađija, je prosto to bio podstreh, ok, sad ću da napravim ozbiljan tim, sad ću da podignem fin kredit, fin leasing i slično i da napravim najbolji tim u celom regionu, najbolju zdravstvenu ustanovu u celom regionu, da tek imam razlog zbog čega bi neko imao pik, da kažem, na mene. Tako da iz nekog tog lošeg čina, iz nekih sujetnih pobuda, uvek proizrasla je nešto dobro. To je možda ona, kada da se vratimo i na tvoje pitanje vezano za greške, jedna od stavki koje ja mlađim kolegama i mojim studentima i sada mom timu prenosim, čuvena rečenica na kraju filma Đavolji advokat, kada Al Pacino, koji inače đavo, kaže: sujeta je moj najomiljeniji greh. I bukvalno tako Sotoni, odnosno đavolu, je sujeta zaista najomiljeniji greh, i ukoliko upadnemo u kolotečinu sujete, to je nešto što će nas najviše odvući od cilja i samo napraviti cirkulositiozus nekih grešaka i mnogo loše energije, da ne kažem loše karme. I greška, da kažem, i mojih nekadašnjih poslodavaca i sada kada vidim u ophođenju kolega, ne kaže se džabe da je, nažalost, lekarska profesija jedna od najsujetnijih, a to je profesija gde prosto po zavetu, po našoj Hipokratovoj zakletvi, ne smemo da budemo sujetni. Mi polažemo zakletvu koja je jednaka zavetu u crkvi, koja kaže da su nam kolege braće i sestre, i kada to shvatimo i kada se tako ponašamo jedan prime drugima i zauzmemo zaštitnički stav, to je nešto samo što može da nas odvede dalje, jer onda taj ciklus dobre energije nas samo podiže i zajedno gora napred. Otkud ta sujeta sad? Možeš da imaš neke odgovore na to zašto baš u medicini da je najjača? Kada razgovaram sa prijateljima iz drugih profesija, oni tvrde da je ta sujeta prisutna i u njihovom zanimanju. Da je lekarska sujeta vrlo izražena, mnogo puta sam na svojoj koži imala prilike da to osetim. Mislim da je zbog toga što tokom studija 6 godina ljudi koji su na medicini, koji nisu naučili sistematično da uče, 6 najboljih godina potpuno posvete učenju. I kad izađu sa fakulteta, propustili su, kažem, gotovo najlepše godine ukoliko nisu na pravi način pristupili samom gradivu. I onda sa 26, 7, 8 ili 9 godina postaju lekari, misleći da su bogovi, i tu nastane problem. Izgubili su lepe godine života, nisu se ostvarili, nisu se duhovno uzvisili kao ljudi da prosto postave prave stvari na pravo mesto, ili ne kaže se džabe da su i lekari najveći, da kažem, fah idioti, odnosno da smo usko samo stručno i naučno potkovani znanjem, bez da se širimo u široke kulturne poznanosti i slično. I možda je zbog toga to negde taj moment da mi mislimo da smo samim svojim obrazovanjem i činjenicom da smo lekari u beli matili zaslužili da budemo, da se smatramo bolji nego ostali, što je apsolutno potpuni nonsens i, kažem, zamka cirkulositiozu same sujete. Na tom radnom mestu gde si imala prilike iz prve ruke da vidiš te greške, osim sujete, koje su to još greške bile koje si ti kasnije rekla: neću ja ovo da radim, mojim zaposlenima? Nedovoljno plaćeni kadar. Vrlo često dan danas čujem: svaka tebi čast na tvom timu, ja ne mogu da oformim dobar tim. Nije poenta da se ne može oformiti dobar tim, nego vlasnici i poslodavci ne plaćaju dovoljno dobar kadar. Dakle, najbolji kadar mora najbolje da se plati. Ne možemo zarađivati na tuđim radu i tuđim sposobnostima i tuđim kvalitetima. Prosto, najboljeg radnika treba finansijski, stručno, sa slobodnim danima, sa putovanjima, sve ono što najbolji radnik želi i koje su njegove ciljevi, da mu to poslodavac omogući. Znači, ako imamo najboljeg radnika sa najboljim vještinama u bilo kojoj poslovnoj grani, mora da se nagradi dobrom platom, što više slobodnog vremena, mogućnošću napredovanja u struci, sve ono što tog zaposlenog interesuje. A poverenje u zaposlene, u verovanje, to da te neće prevariti, da poslodavci strahuju da neće da me zezne, da...
To je sad stvar odabira dobrog tima. Mislim da je jedna od najboljih momenata kod poslodavca i najveći grešak u isto vrijeme je da svi krećemo od sebe. Da li ćemo verovati ili ćemo se plašiti, to je negde opet u nama, šta bismo mi uradili našem poslodavcu. Da li smo mi kadri da prevarimo naše poslodavce, tako ćemo verovati da li će i naš zaposleni nas da prevari. I to mislim da je u ljudima i da to mora poslodavac kroz razne treninge da uči kako da prepozna kroz razne testove ili najbolje uvek plaćeni probni rad, da prepozna da li je taj neko valuable član tima. Vrlo često se dešava da neko ko je na drugom mestu bio ili subvrednovan ili se nije uklopio taj tim, da se odlično uklapa kod mene, ili neko ko se odlično uklapao, neko ko se ne uklapa odlično kod mene, da će se negde uklapati bolje. Znači, to je sad stvar karaktera i poslodavca i samog zaposlenog, da se poklopi, da osjećaj poverenja mora da postoji. Bez tog osjećaja, i mislim da to samo nije u poslu, to je i u vezi, i u prijateljstvu, i u emotivnim odnosima, i u socijalnim odnosima, najbitnije je da se osjećate bliski sa nekim. I to je recimo kod mene neki must, obaveza da se ja u svim svojim odnosima, da mi je najbitnije da budem bliska i da imam poverenje u ljude koji su oko mene. Druga stvar je da vrlo često se kaže, ja to čujem za sebe, eto, Kristina je sve postigla sama, može sve sam. Mislim da je to jedna od, mi najbolje znamo sami sa sobom, i to je jedna greška i čovek ne može sam. Čovek je bio psihosocijalno biće, znači da je navikao da radi u grupi i mora u svakom momentu da ima nekog ko će mu ukazati na greške, koji će mu ukazati na postojanje više puteva, koji će mu pomoći u nekom momentu, neko ko će biti njemu od poverenja, i to je, da kažem, deo tima. Dakle, i Rea Medica nije Kristina Davidović, to je ozbiljan tim od možda 50-ak ljudi koji danonoćno rade da brend Rea Medike bude to što jeste. Mi godišnje imamo oko možda 20.000 pacijenata i od toga svega možda 10-ak poznatih. Ljudi misle samo poznati dozvod. Znači, bukvalno nije ni jedan promil od poznatih, već taj naš brend širi i ostalih 19.990 pacijenata koji redovno dolaze, koji su ljudi kao svi mi, ne kažem, normalni ljudi oko nas koji nismo deo estrade. I normalno je da u tih 20.000 imate i mali procenat nezadovoljnih nezadovoljstvo vi dalje učite kako da najbolje odgovorite svim zahtevima pacijenata. Doći ćemo i do tih grešaka i sad vidimo 20.000 pacijenata godišnje, 50 saradnika, ali međutim, kako je sve to okrenulo? Šta je bio najveći izazov u tom samom startu? Znači, ti si iz te privatne prakse rešila da budeš preduzetnica. Šta je tu bio najveći izazov? Moment gde sam shvatila da ne mogu baš sve sama. Ja sam znala da i kao asistent na medicinskom fakultetu i ljubopremu urgentnom centru ja neću taj posao ostavljati, jer je to negde moja i dužnost, moja obaveza i moj dug Bogu da ostajem i u državnoj službi u urgentnom centru kao zaista možda najteže radno mesto za lekara, i imala sam sve manje i manje vremena za sve veći broj pacijenata. Zadovoljni pacijenti su me preporučivali kod drugih zadovoljnih pacijenata i u jednom momentu prosto je raspored bio prebukiran, ljudi nisu mogli... Ti si sama radila sve? Ja sam sama sve radila, u jednom momentu već su ljudi čekali mesec dana na svoj termin i to je moment kada, ok, treba mi pomoć da i kad sam ja na urgentnom centru, kad sam ja na kongresu, kad držim predavanje širom sveta, da neko me zameni, da odradi moje kontrole, da odradi konsultacije, pa polako i tog nekoga da učim sve ono što ja znam. I tako je krenulo jedan po jedan zaposlen. Neko ko je prvo najsličniji meni, koji prvo ceni medicinu i nauku, neko koji je doktor, neko ko zna u svakom momentu da reši svaku komplikaciju, i tako
moja floskula mic po mic, tim je sve više i više proširivo, kako je posao rasto, imamo zahteve za novim zaposlenim. Gdje si našla te prve zaposlene? Je to neko poznanstvo, preporuka? Ja sam dugo držala edukacije, mislim dan danas držim edukacije, znači od neke 2014. godine sam u sistemu obučavanja lekara u estetskoj medicini i internacionalni sam trener i key opinion leader za mnoge brendove širom sveta i onda tokom držanja tih edukacija prosto sam prepoznala u nekim ljudima kakve imaju veštine i kakvi su kao ljudi, jer najbitnije mi je da je neko dobar čovek, sve ostalo ću da ga naučim i da bude bolji od mene. I uvek kažem, pravi učitelj je onaj koji osposobi svoj kadar da bude bolji nego što je oni. Moja prva doktorka koja je i prva krenula sa mnom je sada otvorila i svoju privatnu praksu i krenula sopstveni biznis u najboljim mogućim smo odnosima i to je, da kažem, to rast celog tima i da se međusobno podržavamo i da imamo mogući napredak da ne požele da od mene odu na neko drugo radno mesto, nego da požele da od mene samo naprave svoj biznis po ugledu na ove gde su rasli. To podržavaš preduzetništvo, da si ni nekog ohrabrila da uđe na taj put kao što si ti otišla? Ja bukvalno sa mojim timom svakog dana razgovaram da već dolazi moment i da oni koji su dosta uspešni, dosta sposobni, dosta radni, vredni, da im je već vreme da ukoliko žele da ću potpunu svaku vrstu podrške i pomoći da osnuju svoj biznis i da postanu kreatori svog brenda, kao što je i koleginica koja je prva krenula s nama da radi, sada to uradila. I to je nešto što je potpuno prirodno, zdravo i normalno i to je, da kažem, to odsustvo sujete u ovom poslu koje mora da postoji. Ja sam tokom i ovog razgovora i tokom razgovora koji sledi vrlo često upotrebila i reč vera i reč Bog i sujeto i slično. Mislim da je mnogo bitno iz moje tačke gledišta, to meni mnogo pomoglo u životu i karijeri, da osoba veruje. Bilo da je osoba vernik ili da ima neka druga ubeđenja, ali mislim da sama vera i sve ono što nas vera uči, kakvi ljudi da budemo, kakvi smo i u biznisu, je nešto što će nam kasnije vratiti plodove svog rada. Ne možemo napredovati ukoliko se služimo svim mogućim nečastivim sredstvima. Kako sam ja uspjela svih 40-ak priča tvojih ovde da oslušam i da vidim, to su sve ljudi koji mogu da se pohvale da su bez bilo kakvih nečastivih pomoći došli do nekog uspeha. I mislim da je to bitno da ljudi shvate da ta vera će ih samo baciti na pravi put i da nijednog momenta sa lošim aspektima, što god im se dešava loše, ne pomisle da je to obeshrabrujuće, da im to bude obeshrabrujuće, nego da je to samo uvod u nešto bolje koje ih čeka. Kad smo već kod te uvodne priče o pokretanju biznisa, videli smo kako si došla do prvih saradnika, kako si do tih prvih klijenata dolazila? Jesu to opet preporuke neke, jer je to bio veliki obim ljudi? Ja sam tačno na granici između nekog real marketinga i digitalnog marketinga. Od 2012. 13. kad sam ja već započela biznis, je krenuo digitalni word of mouth. Do tad je za medicinu i uopšte za usluge, znači ovo se odnosi na sve biznise koje se tiču pružanja nekih usluga, najbitnije je preporuka. Znači u startu je to bilo preporuka od usta do usta, kako se i digital word of mouth negde jačao u celom svetu, onda su bili forumi, gde su me na forumima hvalili i onda je došao Instagram. Instagram kao platforma koja nam je najbolje omogućila da se dobar glas daleko i dobro čuje. I ja sam bila među prvima koja je započela Instagram u našoj zemlji i danas predajem svuda po svetu na kongresima kako treba da izgleda jedan medicinski Instagram i šta je to što je influential Instagram platforma, kakva je recimo u momentu bila moja. Tako da u tom nekom rastu posle od usta do usta klasičnog marketinga došao je do digital od usta do usta, odnosno kroz te socijalne platforme, i to je negde gde nam je native pristup prema pacijentu, da zapravo zaista predstavim
kakav je to moj rad, koje su mi greške, koji su mi uspjesi, kakav mi je jedan posao, kakav mi je drugi posao, sa kojim problemima se susrećem, sa kojim uspjesima se ponosim i slično, u stvari dovelo da, do toga da dolaze mi pacijenti, oni koji se identifikuju sa mojom ličnošću. Svaki pacijent pronađe svog doktora. I toliko doktora ima u celom regionu koji se bavi sličnim poslom kao ja, ali mislim da se prepoznaju doktor i pacijent po sličnom nekom mindsetu. Ko prati tvoj život i delo, zna za izraz mic po mic koji je postao i simbol tvog biznisa. Kako je to nastalo i kako si ti to provukla i kroz komunikaciju, a i kroz biznis i nastup na mrežama, a i na tim intervencijama, to jest na tim zahvatima? Mic po mic, šta znači? Da. Mnogo je bitno da svako od nas u poslu nađe pravac kojim želi da se drži. Da li će to biti ekstravagantnost, da li će to biti sofisticiranost, da li će to biti prirodnost, da li će to biti neka napadnost i naglašenost. U bilo kom, da kažem, biznis sferama da se bavimo, bilo kojom uslugom, znači ovo može da se odnosi i na restorane, i na tekstilnu industriju, i na beauty, kozmetiku, šta god. Ja sam izabrala taj neki prirodni, postepeni preobražaj naše spoljašnjosti, da niko nikada ne primeti šta smo tačno radili, a da svima izgledamo lepše, bolje i osveženo. Za to treba manji po manji rad na sebi. Ja sam iz Vrnjačke Banje i mi imamo kolokvijalni izraz mic po mic, malo po malo. I tako je to i primenjeno i kod mene. Još od 2013. sa prvim Instagram otvorenim profilom je bilo, prva promjena je bila eto mic po mic, pa je onda bila moja slika pre i posle koja se drastično razlikuje, ja iz perioda 2008. ja iz perioda 2022. ali opet napominjem, mic po mic promjenama dolazimo do nekog izgleda koje mi želimo da zadržimo i to se mojim pacijentima zaista sviđa i oni pacijenti koji žele kod mene, sviđa mi se taj mic po mic. Sad kad pratimo rast, to je rasto nekom stopom, da li postoji nešto da se desilo pa je dovelo neki eksponencijalni rast? Spomenula si da ta tvoja transformacija pre i posle, da nakon nje biznis je krenuo nekom stopom. Svakako postoji tokom našeg biznisa nekoliko prelomnih tačaka koji su nas još izdigli od ostalih. Jedna od tih je svakako postavljanje moje slike pre i posle, gde sam ja pokazala da sam ja osoba koja redovno koristi anti-aging tretmane, da nisam neko ko preporučuje, nikad se nikad nije bockao, da sam neko koji je u tom momentu prirodno urađen i da pokažem kako moj tim dobro zna da napravi od ružnjikave do estetski appealing osobe, kako bi rekli Englezi. I da opet pokažem da nije uopšte možda ni bitan taj estetski moment, koliko je važno kako se mi unutra osjećamo i da eto taj spoljašnja slika je ovako podložna promjenama i da je vrlo lako dostižna, da je prvo to što mi treba da radimo na svojim duhovnim, socijalnim i emotivnim osobinama, a estetski izgled ćemo promijeniti očas posla u pola sata. I to je bio game changer za... Mislim da je to negde bio game changer. Takođe je game changer bio moment kada sam ja odlučila da svoje stavove jasno izrazim kroz društvene mreže, da se možda konfrontiram sa neistomišljenicima u tom momentu. Uglavnom, koje su to teme bile i stavovi? Uglavnom iz sveta estetske medicine, anti-aginga i medicine. Danas svedoci smo sve više, da kažem, hejtera po društvenim mrežama. Moj stav je da se hejterima obavezno odgovara, jer vrlo često i na Twitteru, imala sam prilike bar desetak pacijenata da mi je došla sa Twittera koja mi je rekla: doktorka, bili ste mi u najužem izboru doktora estetske medicine, ali kad sam videla na koji način odgovarate hejterima i kako se nosite sa negativnim komentarima, znala sam da je to... Kako si to odgovarala? Šta je to bilo? Uvek istinom na bilo koji hejterski komentar. Mislim da nijedan hejterski komentar ne treba da se ostavi i ne odgovorim, osim ako su neki malograđanski komentari, ali kada imate istinu iza sebe sa argumentovanom
argumentovanim dokazima, uvek se samo argumentom ono odgovori koliko god i kako god komentar da, da napravi. Tako da moje, da kažem, obračunavanje i sa tim negativnim komentarima, pogotovo kad je u jednom momentu došla velika borba srpske medicine sa nadrilekarima i svedoci smo da je nekoliko njih već pred sudom i da tužilaštvo radi na drugim slučajevima, taj način zauzimanja stava da se zauzimamo za struku, da se zauzimamo za srpsku medicinu, da se zauzimamo za pacijente, je takođe ulilo dodatno poverenje našim pacijentima da im pokažemo koliko mi brinemo za njih. Jer svi moji pacijenti znaju da ne mogu da zakažu mesec dana kod mene, svi znaju da to nije borba za pacijente u smislu broja pacijenata, nego da se borimo za dobrobit naših pacijenata u svim tim borbama sa neljudskim oblicima rada i života. Ok, imamo hejtera uvek, ti sad imaš preko 300.000 pratilaca samo na Instagramu, kako stižeš tu sve da odgovoriš? Opet da kažem, to je tim. Da, opet nisam ja tu sama, u mom timu ko uvek i prati i uvek su tu da pomognu i odgovore, su ljudi koji ja poznajem ceo život, koji je, ako odgovore na moje poruke na Instagramu, su takvi odgovori da ja nisam sigurna da li sam ja napisala ili moja prva asistentkinja, toliko se dobro poznajemo da smo čak i kume, sestre i slično, tako da je to neki ceo tim koji uvek ide u istom smeru ka dobrobiti svih nas. Ok, hejteri, s druge strane, kad smo pričali o konkurenciji, nelojalnoj konkurenciji, čak i napadima koje si trpela, nikada ne bih rekao da postoje takve stvari u ovako nekoj oblasti koja je lepota, nešto veselo, lepo, kao da si u kriminalu. Loša stvar je što, dobra stvar je što 95% kolega danas su zaista predivne kolege, udružujemo se od udruženja, to su ljudi koji se bave isto bolesnim pacijentima, koji su radili u COVID sistemu, koji su svedoci ljudske nesreće, koji su pomagali ljudima u hitnoj pomoći, urgentnom centru i slično. I mali broj, stare garde lekara koji su samo radili u beauty industriji, samo se bavili lepotom, gotovo nikad u ozbiljnim zdravstvenim sistemima i koji daju sebi za pravo da prosto smatraju da je ta estetika i beauty industrija samo rezervisana za njih. Moramo svi da shvatimo da podmladak dolazi, da treba da ulažemo u podmladak, da treba da zaštitimo podmladak i da estetska medicina više nije beauty industrija, nego da je to ozbiljna nauka sa ozbiljnim poznavanjem prvo medicine, onda urgentne medicine, rešavanju komplikacija i slično. I naravno, i u zemlji Srbiji pogotovo, svaki uspeh se danas, nažalost, ne prašta. Ja sam čak imala i situacije da ćerke doktorki koji su, da kažem, nelojalna konkurencija, pišu po Instagramima loše komentare i slično. Mislim, to se sve i prepozna i to se sve zna. Do te mere tako nešto ide, da se skupljaju dokumenta, dokazi, photoshopirane slike protiv nas kolega, da se nosi u ministarstvo, da se dokazuje da su nam namere u borbi protiv nadrilekara nisu časne i slično. Umesto da se svi udružimo ka zajedničkim ciljevima, pojedine kolege su pokušavale druge kolege u momentima kad su najranjiviji da ih još više pobede. I kažem, upravo taj moment sujetne i nekolegijalne medicine je nešto što neće dobro doneti ni za blagodati pacijenta, ni za pojedinačne karijere, i to je moj savjet uvek svim novim studentima i svim kolegama koji su mi na edukacijama, bilo na urgentnom centru ili privatno, da moraju da shvate da su im kolega braći i sestre, da način na koji se ponašaju prema njima je način koji njih određuju kao doktor i da samo tako mogu da imaju neku blagodat koja im se vraća i prema pacijenata i prema sopstvenoj karijeri i prema sopstvenoj slavi. Šta je bilo najgore od tih napada koje si trpela? Čak su i novine zvali, to je sprobali su da te diskredituju. Pa, kada sve to prođe, nekako
ostaje samo neko ružno sećanje koje je baš to sećanje i nekako iz ovog momenta mi se čini kao da je samo i meni i moje kolege koje su u sličnoj situaciji samo izgradile da budemo i bolji doktori, bolji ljudi, bolje za svoje pacijente. Takvi napadi najviše govore samo o njima, bilo da su kolege ili su iz oblasti nadir lekara, na kraju se svakom vrati ono što zaslužuje i sve to dođe na svoje. Koliko ima tu prostora za greške? Ne prostora, nego koliko se uopšte priča o tim greškama, jer je takva oblast da malo se priča o tim greškama i zbog sujete i zbog ostalih stvari. Ti si neko ko priča na kongresima o greškama koje si ti napravila, iz kojih si ti naučila nešto. Zašto se o tome malo priča? Generalno o greškama se malo priča. Sad, kada govorimo o greškama koje se dešavaju kod bolesnih pacijenata, nekako je pacijent je bio bolestan, desila se greška, ostao je bolestan. Kada imamo zdravog pacijenta koji dolazi da radi estetsku medicinu i anti-aging, desi se greška i napravimo ga bolesnim, e to je onda problem. Em ga nismo ulepšali, em smo zdravog čovjeka napravili bolesnim i to je velika trauma i za pacijenta i za doktora. Ja eto poslednjih 4-5 godina i po domaćim i inostranim kongresima pričam o tim komplikacijama, svojim komplikacijama, koje su uvek traumatične i za mene i za pacijente. Imam tu sreću da zaista imam pacijente koji mi veruju, koji znaju da ukoliko ja nešto ne rešim, da ću u svakom momentu znati kog ću kolegu zvati da mi pomogu na rešavanju komplikacija. I to je nešto o čemu moramo da pričamo. Moramo da pričamo prvenstveno zbog mladih naraštaja koje misle da je mnogo lako baviti se estetskom medicinom i anti-agingom, pa ne shvate ozbiljnost mogućih komplikacija, a bitno i zbog naših pacijenata da se ne odlučuje baš tako olako na svaku intervenciju. Opre si spomenula da pričaš na tu temu građenja Instagrama u estetskoj medicini. Imaš neke savete sada za ljude možda koji žele da uđu u taj biznis ili su već u tom biznisu? Šta je tebi pomoglo da dođeš do to, da izgradiš ovakvu zajednicu, ovakvu kvalitetnu zajednicu na Instagramu? Briga o pacijentima. Mislim da je najbitnije da pacijent zna da svakog momenta neko brine o njemu. Taj moment brige o pacijentu nakon procedure je nešto što nas određuje i kao lekara, a i kao nekog za koji on znaju da ćemo brinuti u svakom momentu. A se vidi to na Instagramu? Kroz moje objave možda uvek zahvalnost pacijentu na poslatim slikama. Ja uvek kažem, meni pacijenti vode mu Instagram profil, ali mi oni sami šalju slike, dozvolu za slike i slično. Po zakonu mi moramo da pitamo svakog pacijenta za dozvolu za sliku i to je nešto što ne smemo da napravimo grešku, da postavimo sliku koju pacijent nije odobrio. I mislim da pratioci kroz moj odnos prema pacijentima i prema kolegama vide moju brigu za njih i negde znaju da je biznis koji je počeo moj hobi, a ne moranje, ili nisam imala drugog posla, ili sam imam vrlo ozbiljan i dobro plaćen posao na urgentnom centru, znaju da ovaj biznis nije krenuo iz zarade, nego je krenuo iz baš hobija i nekog dela medicine koji obožava. I koji ja to traje 13 godina. I mislim da to pacijenti vide kroz Instagram. I kad su me uvek pitali na svim tim predavanjima koje držim širom sveta vezano za Instagram, svetu kada radimo jako dugo i kad nemamo slobodnog vremena, ko da navodi Instagram? Mislim da niko ne može da bude bolji od nas samih, osim mi sami. Ko će biti bolji ja od mene? I zato moj Instagram profil vodim ja, jer pokazuje moju ličnost, moj haotični život, kad ima vremena, kad nema vremena i to je nešto što pacijente privuče. I tu se vidi ta iskrenost, a neka ti vodi, da kažem sad, agencija nekako sterilno. Ovako se vidi to što si ti, šta ti radiš, šta ti zagovaraš. I vidi se i kad sam raspoložena i kad nisam raspoložena i direktno komuniciram kad se oslobodili termini, zašto nisam dala nove termine, da shvate da zbog čega nema mesec dana termin kad zovu, da imam limitirani broj termina zbog napornog rasporeda i u državnoj ustanovi i slično. I mislim da je to ono pacijente koji prate rad znaju da sam jedna real osoba koja je tu maksimalno koja može za, koliko mogu za svoje pratioci, svoje pacijente. I sad, koliki je bio izazov? Ti si izgradila s jedne strane lični brend,
s druge strane gradiš biznis. Koliko je bio izazovno, koliko je bilo izazovno da ti uskladiš i da odvojiš taj biznis brand od ličnog brenda? Znači, ne možete svi da dobijete Kristinu Davidović, nelogično je. Da bi to raslo, da bi moglo da se razvije 20.000 pacijenata, to jest klijenata, kako već zovete, pacijenata godišnje, nemoguće da sve ti to radiš. Koliko je to bilo izazovno da... Veoma, jer su ljudi u startu navikli na Kristinu Davidović. I mic po mic. I mic po mic. I trebalo je fokus sa mene da usmerim na fokus na moje doktore, koje sam ja imala u tom momentu najviše poverenje i napravili smo tim. I taj moment prebacivanja pacijenata koji su zakazani i stali moji pacijenti na druge doktore je možda bio najveći izazov. Opet, kroz moj odnos sa pacijentima i sa kolegama, to su pacijenti mogli da vide da te kolege u mom timu rade mene. Dakle, ne radim, ne pockam se sama ja, nego me radi doktori koji ja preporučujem. Ukoliko mi dođe pacijent i kaže da bi želeo neku proceduru, opet moje odsustvo sujete kada kažem, ali ja ovo ne znam da uradim, ovo će najbolje uraditi taj doktor iz mog tima, je moment kad oni stvarno počinju da veruju u moj tim. I činjenica da kada od mene odu kod nekog od mojih doktora i više se nikad ne vrate kod mene, znači da je moj tim dobar i da su zadovoljni jednako ili čak više zadovoljni sa mojim doktorom nego sa mnom. Iz kojih grešaka si u razvijenju biznisa Rea Medike najviše naučila? Si imala neke greške gde si baš naučila i koje su te kasnije dovele do uspeha? Pa čuvena činjenica da krećem od sebe. Kako bih ja uradila i kako bih se ja postavila prema poslodavcu je neka greška koja nas vrlo često može iskupo da nas košta. Ja prosto nekad mislim da će neko uraditi isto što bih ja uradila, onda shvatim da i onda recimo prećutim ili ne delegiram kako treba, ne podelim zaduženje, misleći da će to neko samo od sebe uraditi, u stvari shvatam da prosto mnoge stvari moraju da se artikulišu, moraju da se kažu, moraju da se razgovara sa timom i da prestanem da mislim sa aspekta kako bih ja uradila i da ne polazim od sebe. Dakle, mislim da ceo tim i ceo biznis mora da se shvati plastično, da se svakodnevno vrše sastanci, svakodnevno vrše delegiranja, svakodnevno se ocenjuje kvalitet rada naših zaposlenih i samo da na taj način ćemo da izbjegnemo tu zamku polazeći od sebe kako bismo mi uradili. Kako je sad razviti uspešan biznis pored full time posla, pored brojnih obaveza, kada? Odakle ti toliko vremena? Rad i opet rad. Ne treba da se zavaravamo da je bilo kome palo s neba, da je rođen, ne znam, posrećnom zvezdom. Tu su sati i sati odricanja, sati i sati fokusiranja na posao i učenje na sobstvenim greškama. Moment tog vrzinog kola kada uđem u taj sistem je već, da kažem, gotovo, jeste ostvarili svoj posao. Kada uđem u taj krug da samo povećavamo biznis, da dovodimo nove stvari i slično, onda ste već zarotirali to kolo biznisa. Najveća greška u svakom biznisu je da stagniramo. Nikada, u stvari, po nekom mom mišljenju, ne postoji stagnacija, ako stagniramo, zapravo nazadujemo. U svakom momentu treba da osmislimo nov korak koji je neka inovacija na bilo koji način, jer ako stagniramo dugi vremenski period, zapravo smo nazadovali. I to je ono što sam se ja vodila idejom da Coca-Cola najviše ulaže u svoj marketing i kada je najjača. U ovom momentu mi smo puni narednih 2 meseca, recimo. Ali mi ulažemo i u marketing i u biznis za novo pokolenje za narednih 5 ili 10 godina, kad nove generacije stasaju i kad dođu u kontakt sa našim uslugama, da prosto znaju za Rea Mediku i ceo naš tim. To je odlična poslovna logika. I sad kad kažeš marketing, šta on obuhvata, šta najviše radite? Pa
U svetu usluga je i dalje definitivno word of mouth naj, po nekom mom shvatanju, najbolja preporuka. Znači, marketing od usta do usta i sada novi pravac u biznisu, to jest u marketingu što se naziva digital word of mouth, da vi na društvenim mrežama ili na raznim internet platformama, bilo da su forum ili slično, da vas drugi ljudi preporučuju da su zadovoljni. Jedan zadovoljni pacijent će vas preporučiti na tri, kod tri ili četiri drugarice, ali jedan nezadovoljni će vas opljuvati kod devet drugarica. Tako da uvek mora da vodimo računa o pacijentima, da vodimo računa kakav nam je ta e-reputacija na tim društvenim mrežama, na forumima, na digitalnim platformama i slično. Mislim da je to nešto što je najbitnije za, da kažem, ulaganje u marketing, a pri čemu reklame koje pravimo i slično je samo u stvari zaokružena priča cijelog brenda, da pokažemo jačinu brenda. Da se niko neće, niko normalan, kako sam ja na svom Instagramu rekla, niko normalan neće doći kod mene zato što smo napravili najlepšu reklamu u režiji Dragana Bjelogrlića sa Milanom Marićem, sa mnogo lepim tekstom i slično. I sad je neko video reklamu i ja ću baš da dođem kod doktorke Kristine i njenog tima za estetsku proceduru. Mislim da prosto... Takvi, to više za brend. Takvi pacijenti mi ne trebaju, koji neće razmišljati, koji će razmišljati i vide lepo reklamu, a oni najbolje rade. Tako da nam je najbitnije da pacijenti budu zadovoljni, da se širi taj dobro glas od nama, jer Beograd je mali, Srbija je mala, region je mali, vrlo brzo se pročuje zaista reputacija svakog. Dobro, to je onaj deo na koji ne možemo baš direktno da utičemo, u smislu, ok, mi smo odradili naše sve po PS-u da budu zadovoljni, međutim ne možemo da znamo kad će nas oni preporučiti. A kod ovih planskih, da kažem, jesi primetila nešto da vam daje sad... najbolje rezultate, da li su to influenceri, billboardi, ili je to nešto što se nadovezuje na brand, pa te kasnije kada su ljudi spremni, kad se povežu? Nama definitivno najviše pacijenata dolazi od dobrih radova pre i posle. I od zaista realnih komentara, ako ja okačim na mojim društvenim mrežama sliku pre i posle, dole se još javi ta osoba koja je prezadovoljna i kaže ovo sam ja, promenila si mi život, sve je drugačije, hvala ti na tome, i pritom je to realna osoba iz susedstva, to je nešto što nam dovodi najviše pacijenata. A ti si, ja, vidiš, zaboravili smo tu najve, da kažemo, influencer. Možda svičem karijeru i postanemo influencer. To je taj, si imala iskustva u radu sa influencerima, radila si dosta njih, u stvari dolazi kod tebe, sada već više oni imaju koristi od tebe nego ti od njih. Da, to mi je čak i jedan od mojih dragih, da kažem, influenceri rekao, više ja dobijem pratioce kad ti mene okačeš nego kad okačem ja tebe, i to mi je baš bilo onako simpatično. Radim sa grupom influencera, to novo zanimanje 21. veka, i ono što, ja sam uglavnom starija od njih, dođem im kao neka tetka, i ono što im ja uvek kažem, deco, vodite računa, uvek imajte i svoje osnovno zanimanje, da budete influencer po svom osnovnom zanimanju, a ne samo da ste influencer, eto, samo od sebe. Budite modni kreatori, budite pevači, budite naučnici, budite pisci, budite poslastičari, napravite svoje zanimanje preko kojeg ćete da širite svoj influence. Kao što je to bilo u mom slučaju. Ja sam lekar sa svojom duplom karijerom koja sa jedne strane širi influence u svojim karijerama, ekspertizama, sa druge strane izlazim ponekad iz okvire svoje osnovnog zanimanja i budem motivator mlađim generacijama kako uspeti u zemlji Srbiji i zašto je najlepše biti i živeti i raditi u zemlji Srbiji. Proputovala sam pola sveta, živela i radila po mnogim izuzetno razvijenim zemljama. Nigde nije kao kod nas i nigde se ne bih zadržala, iako sam dobijala na svim tim mestima mnogo lepe ponude. Prosto Srbija je za naš mentalitet, za naš narod, nešto što nam pruža najbolje. Ako zasučemo rukave. I šta ti kažeš, s
studenti medicine koji završavaju medicinu ne mogu da dobiju posao, možda gde žele, možda uopšte ne mogu da dobiju, nisu top 100, ne mogu da dobiju posao, i šta ti njima kažeš, da li da volontiraju, ne znam, godinama, besplatno dok ne dobiju posao ili da idu u Nemačku, šta ti njima kažeš? Pa pitaju te sigurno na to. Da, skoro sam održala jedan webinar za studente medicine, šta posle diplome, i baš sam imala taj case scenario kao što ti kažeš. Znači, nisu među 100 najbolji koji će dobiti posao preko države, čini im se u tom momentu da nemaju mogućnosti. U tom momentu zaista lekar može da se zaposli na više opcija. Može da ode u farmaceutsku kuću, može da se vrati u svoj rodni grad i da se zaposli kao doktor, može da bude u nekoj karijeri bliskoj medicini, a da nije medicina. A koja, na primjer, nikako... imaš neki primjer karijere? U komercijalu u medicini. Znači, bilo da je u nekim farmaceutskim kućama, bilo da je u kućama koje se bavi medicinskim sredstvima, bilo da je u beauty industriji, bilo da je radi kao lekar pri nekim sportskim događajima, bilo da piše za neke medicinske novine, članke i slično. A su to prelazne neke karijere dok to se... Da, ja im kažem, apsolutno ne treba čekati i jadikovati i nad svojom sudbinom, ako nemate inicijalno posao, to je posao koji može da bude samo prelaza, ne treba biti u svojoj zoni komfora i tu sam gde sam, samo da se nešto ne promeni. Znači, bukvalno moramo uvek da iskočimo iz tog našeg zone komfora, da uzmemo to što nam se trenutno nudi, da radimo na sebi, da razvijamo mogućnosti i na svakom novom konkursu, prilikom upoznavanja nekih novih kontakta, pokušamo da napravimo korak ka karijeri koja nas zaista interesuje. Ja se sećam u prvim tim momentima kada sam ja želela beauty industriju, ja sam kod gazdarice čistila salon. I nijednog momenta mi nije bilo ispod časti, kao što ja vidim današnje generacije, ja sam doktor, neću da pospremim po stanu ili slično, nijednom momentu meni nije bilo ispod časti kao ja generacije 2007. da uzmem i da pomognem gazdarici u salonu, da počistim, pospremim, da dođem pre ili da ostanem kasnije u salonu, jer je to nešto što će razvijati sve moje sposobnosti u organizaciji posla sutradan, što se vrlo brzo i pokazalo. Šta im kažeš, nemojte u Nemačku, Norvešku? Ni slučajno. Ja nisam neko koji bi bilo kada podržao da se preseli, da trajno rade u zemljama bilo kojem inostranstvu. Mogu da odu na mesec, dva, tri, šest meseci, kao ja što sam najviše otišla, da radite deo doktorata, da steknete neko novo znanje, novu veštinu koju ćete doneti u Srbiji, ali ne kaže se džabe, tuđe sunce vas neće ogrijati. Mnogo kolega imam koji je otišlo u inostranstvo, koji imaju lepe karijere, fina primanja, imaju 3 nedelje odmora, od kojih nedelju dana troše da ode na neku egzotičnu destinaciju, gde sad i naši doktori mogu da odu iz Srbije na neku egzotičnu destinaciju, a ostale 2 nedelje dođu u Srbiju da provedu tih 2 nedelje odmora u Srbiji. Mislim da to nije život, da je to prosto neka vrsta patnje i da smo tuđini tamo kad odemo i ovde kad se posle vratimo, da to na duge staze neće nas naučiti ničemu dobrom. Poenta je da ostanemo ovde, da se borimo i da promenimo sve ono što nas nervira, što nas ne čini srećnim. Prava sreća u nekom polisu, kako je još Aristotel rekao, je da zakone tog nekog polisa preokrenemo u svoju korist, da budemo srećni. Tako da je to zaista i nekoliko hiljada godina kasnije zaista rješenje za srećan život. Šta misliš da treba da se desi da bi se taj odliv stručnog kadra, doktora, medicinskih sestara u inostranstvo smanjio? Kojim tempom nekako nastavimo, za par godina neće imati, što kažu, ko da nas leči? Pa mislim da su to samo 2 stvari. Prva stvar je da kadar bude dobro plaćen i da ima dobre uslove rada. Ja se trudim da, recimo, kao načelnik na urgentnom centru obezbedim kroz i moje pretpostavljene bolje uslove rada i da svi budu što više zadovoljni. A sa druge strane je da sprečimo i hiperprodukciju kadra, jer ne treba ni školovati ni toliko doktora medicinskih sestara ukoliko nemamo mesta za njihovo zapošljavanje u Srbiji. E, ali to je sad malo
i pitanje zbog čega se toliko studenta i upisuje kod nas na fakultete i slično, zato što se svaki student i finansira, mislim student donosi neke financije fakultetu i onda ne odgovara nikom da se smanji obim studenta koji se upisuje, jer treba je... Da, to je na drugim fakultetima isto problem, ono, gde, pa verovatno. Gde nema posla, školuje se po 1000, 2, 3 po godini. Mislim da je to negde treba promeniti upisnu politiku, da je to problem koji zahteva kompletnu reorganizaciju i zdravstva i na neki način školstva. U ovom trenutku je zašto si došla do toga, jel, to iz tvog ličnog iskustva kad si studirala pa si vidjela kroz kakve situacije studenti prolaze, da nagradeš ove najbolje privatnim stipendijama? U to vreme meni je mnogo značila pomoć, znači kad sam ja bila student, kad mi je neko pružio pomoć, udelio stipendiju i neko putovanje ili slično, to je za mene bilo veliko kao kuća. I mislim da je to jedna lepa motivacija svim studentima da znaju da će uvek u svakom momentu neko biti tu za njih da im pomogne da razviju svoje sposobnosti u zemlji Srbiji. I ovo je bio samo naš prvi korak da napravimo ka ovim stipendijama, a da ćemo vrlo brzo želeti da uključimo i velike firme koje su u zdravstvu ili u celoj našoj struci, da se više fokusiramo na veći broj studenata, na nagrađivanje takvih studenata, da oni žele da ostanu u Srbiji i da znaju da ih i čeka posao i dobra karijera ukoliko se dovoljno trude. Ono što ja sam isto i na tom mom kontaktu sa studentima razgovarala, jedno oprečno mišljenje, koliko god da se oni trude, moramo malo da budemo realni. Moramo da znamo koje su naše realne mogućnosti. Ja sam uvek znala da ne mogu sa svojim građanom da budem balerina ili da neću biti, ne znam, neka poznata pijanistkinja ili slično. I to je nešto što ja se trudim studentima da kažem da je super da budu ambiciozni i mnogo je važno da žele visoke ciljeve, jer samo tako to mnogostruko je snagu u njima, ali da moraju da budu u nekom momentu realni, da ako nisu manuelci ne treba ići u interventnu radiologiju ili u hirurgiju ili slično, da ukoliko nisu naučni tipovi ne treba upisati doktorske studije i slično, tako da moramo sami sa sobom negde realno postaviti te ciljeve u skladu sa našim mogućnostima. Da ne ulazimo u tuđi kalup. Ili šta očekuju drugi od nas. Šta očekuju drugi od nas, da ulazimo u tuđi kalup, kako to je Kristina napravila to, ajde tako ću i ja. Ja samo treba da budem motivacija da oni, mlađi naraštaji, ostvare svoj potencijal, koji je možda bolji, kvalitetniji od mog, drugačiji, ali definitivno ne postoji dva ista otiska na svetu. Ona lepa stvar koju si spomenula, to je da ti imaš s jedne strane biznis koji ti zarađuje novac, ona plata koju primaš ti je ništa u odnosu na to, ali ti radiš full time na urgentnom centru zato što tebe to ispunjava i daješ doprinos ljudima kojima to treba, a to su bolesni, a s druge strane imaš biznis na kome možeš i da zarađuješ. Da, najiskrenije, ni zašto ne bih ostavila posao na urgentnom centru gde na neki način odužujem i Bogu i narodu i bolesnim pacijentima, i to je zašto sam se školovala i zašto me je, da kažem, i država školovala. Svako ko zarada na državnom poslu je daleko, daleko manje od onog što mogu da zaradim u privatnom poslu radići sa zdravim ljudima, ali taj neki balans da prosto imam svoju i savest i svest zbog čega sam ja doktor i zašto sam u urgentnom centru je možda negde i u tom krugu dobrih energija i dalo meni vetar u leđe u svom privatnom poslu da taj moj dug koji imam ovamo mi se ovamo višestruko isplatilo. U privatnom poslu, još jednom, mislim da je najvažnije da mladi ne vide samo zaradu i koliko će im se bilo šta isplatiti, nego da rade srcem i da zaista veruju u taj posao i sve ono što žele da budu jednog dana. Rad na fakultetu, gde se tu uklopio kao asistenta, koji oduzima takođe vreme pored svih ovih stvari? Uklopilo se u onih dodatnih 8 sati do 48 sati radnog dana.
Rad sa studentima mene isto negde dođe mi kao hobi zato što me odmara, zato što su to mlađe generacije gde ja vidim sebe, gde sa njima ponovo proživljavam svoju mladost i gledam da im pokažem koje su moje greške bile. Nisam od onih asistenata koji će zavesti red strogoću i koji će ih maltretirati ili na kolokvijumu ili sutra na ispitima, jer ukoliko oni vide benefite u onome što im ja predajem, što ih ja učim, prosto će imati benefit od toga. Ne treba ja u danima teškog studiranja još dodatno da im stavim na muku. I mislim da sam i tu kao asistent njima našla, sa njima našla moment da možda može da im koristi ono vreme koje provode sa mnom. Kažeš, učiš ih greškama. Koje su to greške na tom by the business putu, na tom karijernom putu, neka greška koja bi mogla da izdvojiš, da ljudi upoznaju da ne prave takve greške? Definitivno je da morate da se okružite dobrim timom, timom koji veruje u vas i tim komu vam je lojalan. Bukvalno zbog toga sam ja i bila u studentskim organizacijama, dakle organizacije, studentsko udruženje, opet udruženje, sada udruženje nas doktora estetske medicine, dakle da se udruži više doktora, više kolega sa istom idejom i istim ciljem ka zajedničko ostvarenje tih ciljeva. Ne kaže se džabe dva loša ubiše Miloše, čak i ako imamo dobre ideje i dobre namere, ako smo sami prosto zatreće nam se put u našim naporima ukoliko nemamo ceo tim koji će da radi u istom smeru. Dakle, mislim da je sama ideja o tome da ćemo sve odraditi sami je nešto što može samo da nas sputava. Prosto je potreban tim da bismo došli do nekih ciljeva. Moja motivacija je uvek bila da se ugledam recimo na starije uspešne kolege. Nikad nisam imala tu varijanti da komši crkne krava, nego ajde ja da radim na tome da moja krava bude jednako dobra kao komšina, pa da zajedno imamo dobre krave koje će međusobno da možda budu konkurenti i da se takmiče, ali da se trudim da radim na svojim veštinama kako bi bila što bolje po uzoru na neke starije ostvarene kolege. Odakle Kristina crpi inspiraciju, motivaciju, ali imaš vremena za knjige, za... Pa, definitivno su moja motivacija kontakt sa ljudima. Dnevno susrećem sigurno 70-80 novih ljudskih duša sa raznim životnim pričama, sa drugačijom sudbinom, sa drugačijim idejama i bukvalno da jedan od njih mi kaže jednu poučenu rečenicu iz svog života šta je njima donalo neku vrstu blagostanja, to je meni 100 dobrih rečenica koje će meni doneti blagostanje sutra. Tako da su to definitivno ljudi koji svakodnevno srećem sa različitim energijama, različitim sudbinama i različitim savetima koji me uvek oplemene za mic više od prethodnog dana. Opet se vraćamo na mic. Sada šta bih htjela da podeliš sa, ajmo sad da se ne zadržamo samo na medicini, već sa mladima koji žele da uđu u preduzetništvo, prošli su kroz taj drill i fakultet, da li da se zaposle, šta bi ti njima rekla? Ti si u celu tu priču ušla, nisi ušla iz moranja da ti treba novac pa da moraš da napraviš već nešto si radila što ti ispunjavalo, pa je to dovelo kasnije do toga da ti imaš održiv biznis. Pa savet je da svakako raščiste prvi sami sa sobom zašto bi ušli u neki biznis. Da li je i da je ta motivacija najbitnija koja će sebi da podvuku liniju. Šta im je motivacija i šta žele da ostvaru u životu? Da li je to slava, da li je to novac, da li je to bilo koja vrsta blagostanja. I u skladu sa tim treba da naprave biznis plan, možda da traže pomoći od nekog mudrijeg, pametnije, kao što sam ja u tom momentu tražila od starijih koji su bili blagonakloni prema meni, da možda zatraže pomoć od starijih koji su prošli kroz to kako da naprave najbolju trasu za ostvarenje tog svog cilja. Ali definitivno definisanje cilja i pravljanje biznis plana je nešto što je početak svakog biznisa, a kada su usluge u pitanju, mislim da je biznis usluga izuzetno, izuzetno zahtevan, jer koliko god vi dali maksimum od sebe, koliko god vi imali najbolji mogući proizvod, vi ste u kontaktu sa drugom personom koja treba da oceni tu vašu uslugu, a na tu ocenu zavisi njegove trenutno lične aspiracije.
da li se posveđao sa suprugom, da li je u depresiji iz nekih drugih razloga, da li ima problem na poslu i onda bude i neprijateljski nastrojen prema vama. Tako da sa, kada govorimo o biznisu usluga, tu zaista treba da uvek vodimo računa o drugoj strani, odnosno o konzumentima tih usluga. Je bilo to sujete kad si pitala ljude koji su u biznisu, da li imaju klinike ili su estetska hirurgija, da li je tu bilo sujete da te gledaju kao možda potencijalnog konkurenta, pa neće. Znam da generalno ljudi koji su napravili nešto nisu sujetni, ali baš zanima ta kombinacija ljudi koji su u medicini i u biznisu, da li ima tu sujete? U tom momentu ja kažem, tu sam imala sreće što sam prvo susretala sve ljude koji su isto operisani od sujete i želeli su da mi pomognu, a neki možda drugi ljudi koji su imali taj moment nisu verovali da će da uspem, pa su zato dali nesebično sve od sebe. Tako da mislim da je samo bitno naći pravog mentora u pravom momentu i eto, to je taj trenutak sreće koji on treba od Boga da biste napravili svoju priču i snovu. Spomenula si to da konkurenti koji su analizirali, pratili, rekli ko stoji za nje, kako je moguće da ona to napravi sve. Da, i potpuno su bili u pravu, nisam sama, to je tim koji stoji iza mene i uvek volim da kažem Beyoncé da nije imala svoj dobar tim, prvenstveno Jay-Z-a i ostalu mašineriju od 50, 100 ili 1000 ljudi, ne bi bila Beyoncé, bila bi latino pevačica koja je samo jedan od niza dobrih glasova, ali Beyoncé je Beyoncé zbog cijelog tima koji stoji iza nje. Tako ja to ponovo poručujem, i Kristina Davidović je tim, nije samo jedna osoba, prosto tim koji radi stalno na tome da se brand širi i da brand bude uticajan na najpozitivniji mogući način. Naravno, imala sam tu sreću i zbog mog stava i zbog toga kako sam ja otvorena prema ljudima, da su uvek mediji koji rade sa mnom bili uvek pozitivno orijentisani prema meni, svi novinari, sve TV stanice, svi voditelji, uvek su imali tu neku blagonaklonost i odobravanje da u sve moje stavove i momente u kojoj sam se ja borila sa blagonaklonošću prenesu u široke narodne mase. Za kraj, imaš nešto da poručiš ljudima koji nas gledaju, a da te nisam pitao do sada, neka poruka? Da se žene trude, jer ovo je jednako svet njihov kao i našem jačem polu, i da što veći broj žena dođe kod tebe ovde da bude na mom mjestu da pričaju svoju priču. Pitaću te za preporuke. Hvala ti što si bila moja gošća. Želim ti puno još brži rast i više slobodnog vremena. Hvala ti. Mislim da bi trebalo toga više. Treba, definitivno. Evo, okrećem novi list, obećam od ponedjeljka. To je to. Vidimo se u narednoj biznis priči.